Novi cenovnik taksi usluga u Beogradu se već primenjuje. Start će u sve tri tarife biti 220 dinara, dok će cena pređenog kilometra biti 80 dinara u prvoj tarifi, 100 dinara u drugoj i 160 dinara u trećoj. Usvojene cene razlikuju se od onih koje su prethodno najavljene. Da li su taksisti time zadovoljni i šta na sve to kažu korisnici usluga? To su samo neka od pitanja za Boška Vukovića iz Privredne taksi komore i Dejana Gavrilovića iz Udruženja potrošača Efektiva. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, primenjuje se novi cenovnik. Jeste li primetili možda neko nezadovoljstvo korisnika? Da li se manje koristi taksi? Šta kažu oni koji sednu u taksi vozilo i vide ove korisnike? Korigovane cene. Nećete verovati, ogromna većina... Ni ne zna. Pa ni ne zna i ne komentariše, zato što su ljudi već ranije informisani da cene taksi usluge nisu menjane 10 godina, što svedoči službeni list iz 2012. godine, 29. oktobra. Znači, za sve to vreme, toliko toga se promenilo da zaista nema svrhe pričati o tome da li je ovo opravdano ili ne. Navešću vam samo neke podatke iz 2012. godine i da napravimo analogiju sa sadašnjim cenama. Znači, recimo Eurodizel, ja koristim to pa ću poći od sebe. 146 dinara, sad je 179. To je neki 22%, što je faktički i povećanje koje je sada napravljeno. Zatim, zaduženja za taksiste su bila, misli se na poreze i doprinose, 118.206 dinara 2013. godine, sada su 176.000, znači 49% je povećanje. Idemo dalje. Prosečna mesečna neto zarada po zaposlenom bila je 41.558, sada je 69.136, 66% povećanje. Potrošačka korpa 64.000, sada 79.800, 24 i tako dalje, da ne govorimo o servisima za automobile koje smo kupili, subvencionisane, nove, većina, ide se ka tome, već preko 2000 ljudi u Beogradu to ima, znači to su ozbiljne cene. Jeste li sada zadovoljni sa cenama, pošto su najavljivane i više cene? Pa ne, dobro, to su više cene, trenutno nisu realne. Mi pre svega postojimo zbog interesovanja korisnika naših usluga i moramo da vodimo računa o njima. Da nismo vodili računa o njima, mi bi poskupili još prošle godine. Prošle godine je postojala određena inicijativa da se poskupi, međutim, taksi komora je bila protiv toga. Pridružili su nam se još neki. I još uvek trpimo zbog toga kritike, ali smo smatrali da u tom trenutku nije bilo realnih i objektivnih razloga za poskupljenje, posebno zbog toga što je pandemija koronavirusa još uvek u toku i želeli smo da omogućimo korisnicima i državi da se malo oporavi, korisnicima naših usluga da se malo oporave i prolongirali smo to poskupljenje. Međutim, i tada je inflacija bila neki 2%. Međutim, nakon toga je došlo do velikog poskupljenja mnogih proizvoda i mi smo negde u oktobru mesecu zatražili poskupljenje, ali ne tako kao što su tražili jedna grupa kolega. Mislim da i oni su kasnije korigovali te svoje zahteve, tako da je ovo neka sredina i prihvatljiva za korisnike usluga s obzirom da se oni normalno voze i niko ne pravi pitanje. Ovo zvuči jako lepo kada čujemo da 10 godina nije povećena cena taksi usluga zbog pre svega onih koji koriste te taksi usluge, da se vodi računa o tome da li je to u tom trenutku realno ili nije. Ali evo i na vašoj stranici jedan od komentara je nema zamerke, dugo nisu korigovali cene i sada su iskoristili priliku i nije ovo neko povećanje. Za vožnju od 10 km cena će biti veća za 120 dinara. To je na vašoj Facebook stranici jedan od komentara. To je komentar baš Efektive, sa profila Efektive. Aha, da, da. Da, sa vašeg profila. Znači li to da sada potrošači imaju opravdanje za ovo poskupljenje? Šta kažu? Pa dobro, sad razni su komentari. To je, kao što sam rekao, komentar napisan u objavi sa profila Efektive. Treba razumeti, naravno, rekao sam to i u ovom prošlom gostovanju, kada je bio drugi kolega. Dakle, treba razumeti i te ljude koji rade taj posao i njima je poskupelo sve, dakle, i u maloprodaji, i cene registracije, osiguranja, i gorivo, i tako dalje. I kad se pogleda, recimo, na toj računici od 10 km, to i, da kažemo, nije neko poskupljenje. Ali u moru poskupljenja, naravno da potrošači negativno reaguju i na to. I onda se tu vade razne računice, postavljaju se pitanja
na njih do ovog trenutka nije bilo nekog odgovora ili nije bilo prilike, recimo, da se odgovori. Naprimjer, pitanja su zašto je start u, ne znam, u Nišu, u Novom Sadu jeftiniji, čak i duplo. Ja mislim u Nišu da je 110 dinara. A ista je cena benzina? Ista je cena goriva. Kilometar je tamo nešto jeftiniji nego u Beogradu. Kad pogledamo s te strane, troškovi taksiste u tim gradovima, dakle uzeo sam dva sljedeća grada po veličini, to su Niš i Novi Sad, ne bih rekao da su tamo troškovi života specijalno jeftiniji, ali opet je ovdje u Beogradu značajnije skuplje u odnosu na te cene u tim gradovima. A s druge strane, baš kao što kažu u tom komentaru, iskoristila se nekako prilika. Logično, izborna je kampanja, gradskim ocima ne treba da im sad taksisti ili ne znam bilo koja druga skupina blokira grad i brzo se napravio taj dogovor, najavljen je protest jedan dan, sutradan, maltene kao da je sutradan, to već sve bilo rešeno. Ja sam i prošli put rekao kad je bio kolega i da kažem javno smo kao udruženje potrošača insistirali na tome isključivo gledajući to iz ugla potrošača. Dakle, ne sa nekom zlom namerom i tako dalje, jer sam i u startu naglasio da razumemo sva ostala poskupljenja i da taksistima naravno i neka logika kaže da to oni mogu da isprate na taj način. Ali ako sve nas pogađa i recimo vidimo da postoji neki protesti poljoprivrednika i tako dalje zbog visokih cena goriva, predlog je bio recimo ili pitanje zašto taksisti ako već... Ne traže smanjenje cene, nego se bore za povećanje usluga. Ako im je interes potrošača na prvom mestu, zašto zajedno sa potrošačima nisu išli recimo u tom smeru da traže smanjenje akciza na gorivo, niže cene tehničkih pregleda. Evo, gospodin zna, tehnički pregled je... A tehnički pregled svi plaćamo. Pa da, građani bi se u tome priključili. Ali tehnički pregled je relativno skoro bio 1000 dinara ili je bio besplatan. Sad je 6000 ovom uredbom vlade, a bio je i preko toga. I recimo, ne znam, i ti porezi koji su, vidimo koliko skočili, cene registracije, osiguranja, koje je pre par godina poskupilo za 40%. Dakle, to su neke teme gde bi taksisti, recimo, ako bi se organizovali za tako nešto, imali širu podršku javnosti. Ovako su i oni prelomili da svoj problem koji je opravdan reše preko džepa potrošača. I jel imate odgovor? Naravno. Ovo je vrlo lep komentar, prvo hoću da kažem, sa strane gospodina. Ali iziskuje objašnjenja. Prvo, taksisti su tražili smanjenje akcize i da smo uspjeli to da postignemo, sigurno da do ovoga ne bi došlo. Država će se najteže odreći akcize. To je esencija što se budžeta tiče i s te strane smo morali da idemo na ovaj način smanjiti akcizu taksistima, a ne smanjiti linearno nekom drugom također koji ima bitnije zanimanje od našeg, je bilo nemoguće. Jer i ovako već nam zameraju i zbog subvencija, zašto vi, zašto ovo, zašto bi sad vama akciza, recimo poljoprivrednici ili još neke delatnosti, to je pitanje. Ali da odgovorimo na još neka pitanja. Da napravimo jednu analogiju što se tiče drugih gradova u Srbiji i zemalja u okruženju. Pa ćemo vidjeti gde se nalaze beogradski taksisti. Kažem beogradski jer moramo da shvatimo da je Beograd metropola. Da se ne uvrede drugi gradovi u Srbiji, mi ipak imamo veće troškova života koliko god vi pokušali da izjednačite to Niš, Novi Sad i sve. Samo da vam kažem, kafa u Pančevu je 170 dinara u shopping centru, isti taj shopping centar u Beogradu je kafa 300 dinara. Ovo je samo jedna, onako da kažem, prosto poređenje, prosta paralela. Evo, verovatno vi ne znate ovo sada što ću vam pročitati, ali recimo, cene taksi usluga u pojedinim mestima u Srbiji. Zlatiboru start, kao naš doskorašnji. Prva tarifa 80, druga 100, treća 200. To je turističko mesto. A Beograd nije turističko mesto. Šta je Beograd? Ne, dobro, ali dajte neku drugu lokaciju. Do juče vam je Pančevo... Na Zlatiboru je verovatno i kafa ta skuplja. Da, i kafa je na Zlatiboru i sve... Možda čak i skuplja nego u Beogradu. To nije opravdanje, odmah da vam kažem. Znači, Pančevo je bilo do skoro 70 dinara prva tarifa veća od nas. Subotica... 70 dinara, 95, sad čekanja 800, sad čekanja u drugoj tarifi 1000. Vršac je već dugo, dugo vremena prva tarifa 75, kod nas je 65. Znači, Novi Sad je otprilike kao mi. Ivanjica, druga tarifa 100 dinara. Jesu i oni turističko mesto. Novi Pazar,
prva tarifa također 100 dinara. Vrnjačka banja, sad ću vam reći ovako, 150 jeste start, prva tarifa 65, sad čekanje 800, druga tarifa 100, sad čekanje 900, prtljak se naplaćuje. U Beogradu se ne naplaćuje prtljak, još uvek. Znači, ajmo da vidimo... Ne sam čuo da si igde naplaćuje. A što se starta tiče, je li tačno da je on svugde jeftiniji osim u Beogradu? Start je naj... Imamo odgovor na to, doći ćemo do toga. To upravo od toga, sad ćemo objasniti zašto služi taj start i zašto je u Beogradu veći nego u drugim gradovima. Cene taksi usluga u regionu. Znači, mi ne možemo da se poredimo, opet i kažem, Beograd je metropola. Ne možemo da se poredimo sa mestima, čak i u drugim državama, koja su daleko manji gradovi od Beograda, a to su recimo Zagreb. Tamo je liberalizowana cena usluga i promjena cene na dnevnom nivou. Vi ne znate koliko će vam tamo naplatiti neku cenu. Zato što je liberalizacija svega pa i cena. Kad je kiša, vi ćete platiti skuplje nego kad je lepo vreme. Kad ima gužve, plaćate skuplje taksi nego kad nema gužve. U Ljubljani vam je start manji od našeg, ali vam je kilometar papren, 130 dinara. A to je odgovor na ono malo pre ću vam isto reći. Znači, čekanje je 30 evra, 3.500 dinara. Kod nas je 900, sada po novoj ceni. I sad ispade da je Ljubljana Amerika, šta? Ne razumem. Budimpešta, 230 start, 100 dinara prvi kilometar, čekanje 1.500. Sad ću vam šokantnu pročitati informaciju. Tirana, start je 3.500 evra, 410 naših dinara. Kilometar je 2.66 evra, 310 dinara, čekanje je 1.450 dinara. Zašto je Beograd manje grad, manje velegrad od svih ovih gradova? A evo sada odgovor na to pitanje u vezi starta. U vezi starta. Prvo, svi moramo, treba da razumemo šta je start. On postoji u celom svetu. U mnogim gradovima, vi kada se vozite, kada naručite taksi, vi platite start i platite dolazak na adresu. Ni u jednoj državi na svetu vi nemate da ne postoji start. Znači, start je zaštita od besmisla bavljenja uopšte ovim poslom. To je nadoknada troškova nastalih zbog neophodnosti startovanja automobila na taksi stanicama. Stajanja 2-3 sata, grejanja automobila, pomeri se levo, desno, sve. Znači, tada se vozilo najviše haba i troši. U Beogradu se to učini svaki taksista dnevno bar 50-60 puta. To je daleko više nego u ostalim gradovima. Ja kada sam kupovao polovne automobile, sve sam kupovao u Vojvodinu. To je sve ko novo. Neishabano. Sve ravno. Nigde brda, nigde rupa. Zbog specifičnosti tog našeg posla i klime, znači morate imati grejanje, morate imati hlađanje i držati stalno, pripremljene automobile. Što je start veći, kilometar je manji. Da nije starta... Dakle, start nije samo dolazak na poziv, zato što se i plaća kada vas... E, to je već drugi par rukavica, sad ću mi to reći. Što je start veći kilometar, znači jeftiniji, da nije starta, kilometar bi bio preskup. Ali da bi mi mogli to da radimo, što vi kažete, da naplaćamo dolazak na adresu, naši merni instrumenti trenutno ne podržavaju takvu vrstu tarifnog sistema. Mi se nadamo da ćemo u budućnosti moći da imamo taksimetre koji će podržavati takav način naplate da sve vožnje koje su duže od kilometra i dva budu jeftiniji kilometar. Tipa, sada mi dođemo. To je neka naša ideja koju ćemo probati da sprovedemo. Da se na adresu prvi kilometar recimo sada naplati 100, drugi 90, svi ostali 80. Tako da idu u padu. Da i oni koji idu na duže relacije imaju jeftiniji kilometar od onih koji se voze samo 2-3 kilometra. Na taj način ćemo omogućiti i građanima, većem broju građana i korisnika naših usluga, da dobiju vozilo. Jer ako se budemo sveli na cene i način rada koji je bio do skoro, mi nećemo moći da zadovoljimo potrebe građana i uvijek će se pojaviti nedostatak vozila. A mi nismo masovni prevoz. Mi nismo nasušna potreba građana. Znači, mi smo jedna vrsta prevoza ko može, ko želi, kome je neophodno, mi smo tu kao neka vrsta usluge. Ali mi nismo javni gradski prevoz u smislu gradskog saobraćenog i tako da... Prošli put kada smo razgovarali, nismo imali tačne cene koje će biti. Sada ih imamo i kada čujete sve ovo, poredite sa poskupljenjem, odnosno sa time koliko sad košta start, koliko je prva tarifa, kilometar i tako dalje. Šta kažete? Je li ovo očekivan i opravdan iznos?
Pa dobro, objasnio sam malo pre. Dakle, potrošaču na toj vožnji od 10 km to neće biti neka razlika. Sad je pitanje koliko se ko vozi puta u toku dana ili tokom nedelje i tako dalje, pa onda da to množi recimo sa tim nekim iznosom. Dakle, nije to neko sad, da kažem, povećanje koje će drastično da utiče na džep potrošača, ali je samo jedno u nizu. Tako je, mora poskupljenja kojima svedočimo u poslednjih par meseci. Ja verujem da su, što se tiče same opravdanosti cene, dakle, taksisti su se time svakako bavili bolje. I dalje postoje neke stvari koje, eto, nisu logične i sada smo čuli da, recimo, ne znam, start se naplaćuje zbog startovanja motora. Ali meni ovo zvuči logično, jer ti imaš sve vreme upaljen automobil, greš se, pomeraš se na taksi stanici, to košta, tako? Pa i u prodavnici leti imate sve vreme uključenu klimu, pa vam neko ne naplaćuje ulazak u prodavnicu. Dakle, sve se to formira kroz neke cene. Ovde, recimo, ne znamo zašto bi se, evo, recimo, meni nije jasno zašto bih platio start ako izađem na ulicu i zaustavim taksistu koji prolazi autom. Dakle, on je već upalio auto, prolazi, vraća se od nekud, ide negde. Nije bitno. Dakle, nije ista situacija ako sam nekoga pozvao telefonom, pa on stvarno pređe, ne znam, kilometar da dođe do mene i ja izađem na ulicu i zaustavim tog taksistu i on mi opet naplati start. Dakle, kažem, to su neke stvari koje nisu logične. A da budemo iskreni, nisu čak ni po zakonu. Dakle, zakon o zaštiti potrošača, ako bismo se njega strogo držali, on kaže da pružalac usluge naplaćuje uslugu koju je pružio. Dakle, start mi nije usluga koja je pružena. Ako bih ja znao da, recimo, ako ja pozovem nekoga telefonom da dođe... Jel mu to dođe kao troškovi obrade kredita? Pa, otprilike dođe kao troškovi obrade kredita. S tim što ovde čak imamo i za nijansu možda argument više. Jer kod troškova obrade kredita se uvek dešava isto. Dakle, nas troje odlazimo u banku, oni zavise od iznosa kredita. Meni će naplatiti manje jer sam uzeo manji iznos, vama više jer ste uzeli veći iznos. Ali je posao koji banka obavi sa nama isti i mi idemo u banku. A ovde, recimo, imamo dve onako prilično drugačije situacije. Jedna je kad ja pozovem nekog da dođe i on pređe određenu kilometražu i realno ima veći trošak, nesporno je. A drugo je kada ja izađem na ulicu i zaustavim ga. Dakle, njih dvojica nemaju isti trošak, a obojica mi naplate isto. Ok, možemo da se složimo. Ne možemo da se složimo. Ne, htela sam da kažem da se složimo sa tim da je opravdano poskupljenje. Oko toga možemo da se složimo. Šta je sa kvalitetom usluga? Sad sam teo o tome samo da kažem. Samo ću se nadvezati na prošlo. Nisam odgovorio zašto pojedinim gradovima u Srbiji imate cene koje su niže. Zato što tamo imate firme koje svesno dampinguju cene time što zapošljavaju nelegalne prevoznike. Znači, ne prijavljuju ih i ne plaćaju poreze. Na taj način uništavaju preduzetništvo. To treba da znate da je i to jedan od razloga što se to tamo radi. I kada bi otišli, a uskoro će se otići po tim gradovima, vidjet ćete koliko će njih da poskupi posle toga. Zato što će ih država naučiti pameti. Da se to tako ne radi. Samo to kratko. Druga stvar, kvalitet usluga. Kvalitet usluge. Šta će se tu promeniti? Na koji način možete poboljšati? Sad ću vam objasniti sve. Vi kao zaštitnik potrošača, ili kao korisnik naših usluga. Da li želite da se vi i vaši štićenici voze, sad da izvinite na ovom izrazu, rikšama ili kvalitetnim i luksuznim automobilima? Naravno, kvalitetnim i luksuznim automobilima, ali tako. Ali to onda mora da se plati. Za početak čistim. Čistim, naravno, i to. I to. Ali to mora da se plati. Ne treba težiti nekom minimalizmu. Jer u našoj profesiji to može da bude pogubno po bezbednost korisnika usluga. Treba tražiti kvalitet, pre svega, i sigurnost korisnika. A minimalizam to ne može da omogući. Evo, sad ću vam pročitati kolike ja troškove imam, pošto moram da pođem od sebe, najlakše mi da izračunam te troškove. Mesečne troškove, znači troškove koje ne mogu da izbegnem uopšte. Znači, imam 160.700 dinara. Kako vam se čini sad? Pa to je sve ono početka što ste pobrojali, jel? Evo, sad ću da vam pročitam, može? Porez i doprinos, 14.750. Kasko i registracija, 8.000 mesečno. Kasko i registracija su za mene skoro 100.000. Kredit za auto imam ratu 200 evra, 24.000. Estetski pregled kad podelim na 12 meseci, 650 dinara. Članarina radio centrima, 9.300, centru u kome ja radim.
Amortizacija, servisi i gume 24.000. 24.000 mesečno. 24.000 mesečno, kada, pa vi imate amortizaciju, imamo servise, imamo menjanje guma, imamo gubite vrednost auta gubite. To je amortizacija, to se sve tako računa. Pranje kola i kozmetika, da kažem, mesečno su stavili 3.000, to izađe više. Mi peremo vozilo svaki dan, nekada ponekad svaki rubi. Gorivo, ja trošim 65.000 mesečno. I recimo, jedan obrok za vreme rada 12.000, 160.700 dinara. Koliko ja treba da zaradim da bi imao jednu normalnu platu? A koliko zaradite? Čekajte, rekli ste u tih 160.000 je 65.000 za gorivo. Tako je. To nije trošak koji ne možete da izbjegnete. Ovih 100.000 je trošak koji ne možete... A kako mislite da ga izbjegnem? Da idem na vodu? Ne razumijem da vozim. Pa jednostavno, koliko vi možete da imate i 100.000 trošak goriva ako radite više, ali tako? A to znači da ste više zaradili. Ja držim taj prosek. Trošak goriva je vezan za količinu vremena ili pređenih kilometara. Ili tog stajanja na taksi stanici i grejanja automobila što vi želite da omalovažite kroz taj... Ne, ja nisam ja to jednog trenutka rekao, nego samo postavljam pitanje iz ugla nekoga ko se bavi zaštitom potrošača daleko od toga da sam... Ja imam prijatelje koji su taksisti, dakle, nemam ja tu, ne mogu da njih... A koliko možete da zaradite mesečno? Pa ne znam, šta vi mislite, posle svega ovo koliko mi nama može da se... Pa ne može, to je relativna stvar, ne mogu sad da pričam o tome. Ali kažem, ovo su troškovi koje... Ne držim vam cifru, ali kako pokrivate onda to, tu cifru? Radom. Konstantnim radom. Znači, 8 do 10 sati moraš da sediš, to je minimum neke... I po ovim cenama, vidjet ćete, tu neće biti neke razlike, smanjit će se broj vožnji, ali ćemo opet biti u tom nekom proseku. Znači, to nije uopšte tako kako poneko želi da predstavi, bez želje da tamo vam poslamo lovažim vas i vaše mišljenje kao zaštitnik potrošača. Ali besmisao toga da je start nepotreban zaista je očigledna. Jer vi ako dođete na taksi stanicu i uđete, start vam je nula, vi odete jednu autobusku stanicu i naplatite 60-70 dinara, kako mislite da taksisti opstanu? Pa to je nemoguće. I to vam je javni prevoz. To vam je GSB, ne možemo se mi porediti, onda treba ugasiti GSB, ajde ih ugasim. Znači, ne ide to baš tako, to baš nije pojednostavljenje, to je preterano pojednostavljenje problematike. Šta mogu korisnici da dobiju ovim poskupljenjem, recimo? Kako to utiče na kvalitet usluge? Pre svega će dobiti, neće biti tolikog nedostatka taksija, zato što će se pojedini korisnici usluga koji su se vozili eto tako, odavde do onda i tako, oni će vjerojatno izbjegavati više taksi. Oni kojima zaista taksi neophodan, mi najviše mislimo na te korisnike usluga, oni će moći da dobiju taksi, neće biti toliko nepredatih vožnji i dobijaće kvalitetniju uslugu i kvalitetnija vozila, zato što će se taksisti nakon ovoga sigurno više odlučivati da predaju zahteve za subvencije, koje su zaista odlična ideja, i vode ka uređenju taksi delatnosti i nadam se da će država, zbog toga što je zadnje dve godine bila pandemija koronom i zbog toga što taksisti plašili da uđu u celu tu, jedan broj taksista plaši da uđe u celu tu priču, nadam se da će država produžiti, barem još jednu godinu, te subvencije, to je u interesu svih nas. A možemo poslati o tim subvencijama. A šta je sa slobodom izbora, sa raznolikošću, raznovršnošću prosto usluge? Stiče se utisak da ste protiv. Jeste još u ratu sa kargo kompanijom? Ta kompanija o kojoj vi pričate... Pa ne pričam samo ja i vi ste pričali o tome. Dobro, ja pričam samo što ne volim pominjem to ime. Dobro. Ta kompanija ima potpuno otvorene mogućnosti da se bavi taksi delatnošću. Niko im ne brani, znači, samo što oni to ne žele. Evo sad ću vam pojasniti. Oni imaju taksi udruženje koje su kupili. Najgore do duše, ali su ga kupili. I mogu da se bave taksi delatnošću bez problema. Oni se sada i bave, imaju tamo, ne znam, 50-100 taksista, ali koji vjerojatno i ne znaju da ih oni plaćaju. Da oni plaćaju njihove dispečerke. Način na koji oni mogu da se bave, da ponude taksistima svoju aplikaciju, koju sada ne nude u tom udruženju, već i dalje rade nelegalno, da ponude taksistima bolje uslove od drugih udruženja i firmi i radiocentara i da uđu u utakmicu. Da se bore kvalitetom svojih usluga, aplikacijom i raznoraznim, kvalitetom aplikacije i raznoraznim drugim stvarima. Oni ne žele fair utakmicu.
Čime se bore? Oni se bore sa nelegalnim prevozom. Oni su kriminal u prevozu putnika, čisto. Ja sam, više puta sam pokazivao, postoji rešenje o zabrani rada. Ovo je rešenje o zabrani rada, koje je već godinu i pol dana na snazi. I zabrani korišćenja aplikacije. Ovo nisu napisali taksisti. Ovo je napisao nadležni državni organ. I oni još uvek rade. I ne samo da rade, već razvijaju razne druge biznise na osnovu ove dve aplikacije koje su zabranjeni radom. Osim toga što imaju zabranu rada, oni imaju i zabranu reklamiranja. Evo. Evo, imate zabranu reklamiranja. Dobro, ali možemo da detalje, pošto nisu tu, ali možemo da organizujemo, ukoliko imate šta da im kažete, da budu prisutni. Ali hajde da prokomentarišete ovu vest. Manastir Hilandar podržava udruženje Cargo u njihovom pravu da rade i želji da pomažu ljudima. Apelujemo na nadležne organe da ne dozvole nasilje nad ovim humanim udruženjem. To je rekao Miloš Stojković, poverenik Manastira Hilandar. Kako ste vi shvatili ovu vest? Ovo je uvreda za taksiste, a sramota za tog gospodina. Prvo želim u ime taksi delatnosti da izrazim razočaranost neprimerenom izjavom ovog gospodina. On je očigledno nedovoljno informisan ili je mnogo više posvećen materijalnom nego što je duhovnom. Uvredio je 17.000 porodica zarad bratimljenja, kako je izjavio, sa tom firmom. Koja je razlika između, ajde da poredimo sada, možda ne stoji, ali i stoji, zašto ne. Koja je razlika između narkodilera i distributera vožnje? Ovo su nelegalni, samo je razlika u oblasti kojom se bave kriminalom. Znači, vi pokradete sad milijarde, date 1% od toga ovoj crkvi i postanete dobrotvor i bratska kuća. Kako je moguće ovakve izraze da koristi čovjek koji je poverenik srpske svetinje? Bratska kuća. Sad ću vam reći šta ta sve bratska kuća ima na leđima. Dobro, da sad ne čitamo, htela sam samo da prokomentarišete prosto... Ali kažem vam, to je uvreda. Bratska kuća, nazivate nekog koji su uhvaćeni utaji 61 milijun poreza. To je bratska kuća, jel da? Znači, vlasnik je kaznju platio 20 miliona. Rešenje o zabrani rada i aplikacije. Podignut optužni predlog protiv vlasnika na osnovu krivične prijave taksi komore Ministarstva saobraćaja. Imaju više od 30 prijava za privredni prestup. Za vrat im diše više od 500 prevarenih vozača. Vlasnik je izgubio suđenje protiv finansijera izrade aplikacije i mora da plati 5 miliona, a pritom mu je, to je indijska porodica Umešvora, a pritom mu je telefonom pretio i tražio da odustane. Ali imamo ilegalne taksiste koji, evo sad imali smo ovaj najnoviji slučaj, ovaj indijski par kome su naplatili divlji taksisti, takozvani 6.250 dinara od aerodroma do Brankovog mosta, a stiče se utisak nekako da nisu divlji taksisti prvi koji su vam na tapetu, nego je Cargo. A ko kaže da nisu? Pa zato što su Cargo... Pa ne spominjete ih. Ne spominjete, zato što su oni organizovana kriminalna grupa. A divlji taksisti su... Divlji taksisti su divlji. Oni nisu taksisti. Freelanceri. Ne, oni nisu taksisti. Rekli da su divlji. Znači, nisu legalni. Znači, neka ih pohapse sve što se nas tiče, baš nas briga. To i država, i to treba da radi. I za to postoji pritisak od strane taksista. Pa zar vi mislite da je meni prijatno kad se... Ali čini se nekako da više pričate o Cargo. Zato se stiče utisak. Da vam smeta konkurencija, da prosto ne dozvoljavate da iko drugi ponudi sugrađanima bolju, ne smete nama konkurenciju, ali prosto postoji zakon. U zakonu piše tako i tako. Ja ne znam zašto se oni ne bave taksi delatnošću. Evo, pitao sam njih nakon gostovanja na jednoj televiziji gde ste ranije radili, izašli smo napolje, ja sam pitao, dobro vas dvojica, hoćete mi objasnite zašto ne radite sa nama? Oni su rekli, od taksista ne možemo da uzmemo para koliko nam treba, imamo mnogo njih iza sebe. Koliko nam fali, evo i tu negde da zaključimo, cene su takve kakve jesu, ali koliko nam fali ta raznolikost, ta veća ponuda i kako je to u drugim zemljama? Pa sigurno je da fali. Dakle, ta veća ponuda iz ugla potrošača dovodi do toga da cene budu niže, a usluga kvalitetnije. Dakle, kada imamo veću tržišnu utakmicu, ti učesnici te utakmice se takmiče. Dakle, da privuku potrošače, to takmičenje bude na razne načine. Neki od njih su niže cene, bolje usluge. Dakle, ne samo u oblasti ovog taksi prevoza, nego u bilo kom drugom segmentu usluga trgovine, konkurencija i što veća konkurencija je iz ugla potrošača svakako potrebna i poželjna. A zašto su cene iste, zapravo cena svakog taksi udruženja ista? Zašto tu
ne možemo da imamo pa da izaberemo. Zato što postoji jedinstvena cena po odluci grada Beograda. To je trenutno tako i sve drugo bi bila neka liberalizacija. Jel bi vama to smetalo? Naravno da bi nam smetalo, zato što bi na taj način, kada bi došlo do liberalizacije cena, vi faktički legalizovali one koji kradu. I oni bi vam naplaćivali potpuno legalno od aerodroma do grada 50-60 evra. Uvek mogu da se izvode na to. Vi ćete reći da, ali bit će oni koji će da voze za 1000 dinara. Neće ih biti. Ali sigurno bi neko ograničenje moglo da se napravi. Pa kako ako je liberalizacija? Ne može preko i ne može isto. Onda nije liberalizacija. Znači, ne možete cene, ne možete na taj način funkcionisati. Ovo vam je sigurnije. Vi ste, vama je sigurnije, znate da ćete se u svakom trenutku, svakoga dana voziti po istoj ceni. Šta fali tome? Znači, ne razumijem zašto forsirati tu liberalizaciju. A možda bi danas ne pred kraj meseca odgovarala niža cena. Kada bi bar u okviru među udruženjima postojala mogućnost da se oni među sobom takmiče recimo cenama i kvalitetom, to bi bila dobra stvar za potrošače. Da ne pričamo sad o aplikacijama. Pa ne, oni sad imaju jedinstvena cena za sva taksi udruženja. Ali kada bi recimo udruženje između sebe formirala cenu, recimo evo čuli smo da gospodin ima troškova tih neizbežnih u startu 100.000. Preko 150.000. 100.000, ne računamo gorivo. Gorivo je vezano za pređene kilometre i ono posle toga donosi neku zaradu. Dobro. A prošli put smo pričali, postoje taksisti koji su regularni, ali nisu članovi udruženja. Dakle, taj taksista bi u startu imao recimo 9.000 manje jer nije član nijednog udruženja. Možda on već ima dobar auto, ne plaća kredit, 200 evra će mu ostati i možda bi on recimo mogao... I manje da naplati. Tako je, u toj liberalizaciji manje da naplati. Moram da vas prekinem, vi ste u takvoj zabludi. To su upravo oni koji naplaćaju više. Ok, sa druge strane postoji nešto što je regulacija tržište, neko ko bi to trebalo da kontroliše. Da li toga ima i na koji način, to je neko drugo pitanje. Vi ste sami malo pre rekli, evo ja vas slušam, izrazito ste, da kažem, koristite neku terminologiju kad pričate o aplikaciji, a i sami ste rekli da u nekim drugim gradovima postoje taksi udruženja koje angažuju ljude i ne plaćaju porez. Ovamo s jedne strane vam smeta što aplikacija ne plaća porez, a ne smeta vam što recimo ta udruženja ne plaćaju porez, pa nisam primetio da nešto kažete oštrije protiv njih. A kako nisam rekao kada sam to izjavio sad javno ovdje? Da, i rekli ste da ćete to ići. I rekao sam vam da će se to regulisati. Da, ok. I još jedna stvar. Nesporna je činjenica da postoji dobar deo taksista koji duguju državi porez. Dobro. I to je nešto što bi moglo da se dovede u istu ravan. Dakle, ne branim ja aplikaciju. Te stvari, da li je to legalno ili nije legalno, to država treba da reguliše. To je država odlučila da li je legalno. Ok, i treba da sprovede u delo ako je već donela takvu odluku. To apsolutno stoji, ali nije argument taj, znate, oni ne plaćaju porez, a postoji dobar deo taksista koji ne plaćaju porez i upravo zbog toga ne mogu da... To je samo jedan od argumenta. Ne mogu da konkurišu za subvencije, za kredite i tako dalje. Ja to dobro znam, bavio sam se time. Recite mi samo evo za kraj, je li u svim, evo da se ograničimo na Evropu, u evropskim zemljama, cena taksija ista? Ne, u svim gradovima, u svim tim državama, u drugačijim gradovima. Znači, nije vam isto u Dizeldorfu, nije vam isto u Berlinu. Dobro, ali u Dizeldorfu isto ćete, bez obzira koji taksi pozovete, ćete isto da platite. Vrlo jednostavno sam vas pitao. Tako je. Imate cenovnik, mi čak imamo iz Dizeldorfa cenovnik. U redu. Znači, imamo sve to. Samo sam htio da obavestim. Ajde samo kratko, pa da obavestim i građane i ove ostale kolege da protest koji su naše kolege, uvažene kolege najavile za 21. neće biti održano otkazanje. Nakon dogovora koji smo imali kolega Bjelić, Komora i Nezavisnost sa premijerkom Anom Brnabić i sa gospodinom Vesićem, dogovorili smo se o svim uslovima koje su i naši uslovi bili i vrlo smo zadovoljni tim razgovorima. Sutradan su u gradski dvor i sekretarijat za javni prevoz pozvane i kolege koje su najavile protest. Potpisali smo svi zajedno zapisnik o nekim stvarima koje treba da budu ispunjene i taj protest je otkazan. Ovom prilikom želeo bih da im se zahvalim na tome i na razumevanju. Nije vreme za to. Za sve treba da postoji vreme, pa i za protest. Trenutno to nije. Mi smo do zadnje 2,5 godine imali vrlo veliki pritisak od taksista zbog neispunjenih nekih obećanja da izađemo na ulicu. Međutim, smatrali smo da nije u redu, da blokiramo grad dok ljudi umiru. I tako držat ćemo se i dalje toga. Mnogo vam hvala na odvojeno vreme. Hvala.